Danas radimo jedan mali, ajmo reći, eksperiment koji sam ja htio napraviti još od negdje 5. razreda i sada ću to napraviti za vas tako da vi ne morate raditi i da vidimo koji će biti rezultati. Još moram navesti da ovaj video nije sponzoriran na nijedan način, tako da svi novci idu iz moga džepa i ja gubim te novce, tako da nemojte biti poput mene, znači ja već još ih nisam ni kupio, već znam da sam zgubio novce, ali to nije sad stvar novcima, nego je stvar da vidimo kako će eksperiment proći i šta će se desiti, da li ćemo biti u plusu ili ćemo biti u minusu. Uglavnom u budžetu imamo 500 kuna. Inače 500 kuna vam je oko 68 do 80 eura. 500 kuna možemo kupiti točno 100 srećkica. Tako se to zove po hrvatskom, ne znam kako se zove kod vas. Kada bi dobili 200.000 to bi bio win-win. Bićemo sretni i sa 500 kuna da vratimo trošak. Potragu za srećkama, znači nekom ćemo ljepše danas dan, ćemo kupiti 100 srećka i olakšat ćemo mu život. Moj zadnji obrok danas. Ljudi, stigli smo. Let's fucking do this. Znači, možeš doći na blagajnu, reći dajte mi 100 srećki. Sad smo skužili da nam treba vrećica, zato smo kupiti božićni edition vrećicu u kojoj ćemo moći staviti 100 srećki. Koliko srećaka ovdje ima? Meni je trebalo 100 komada. Će biti 100. 4, 5, 6... no ne znam, možda još 1, 2, 3, 20. Znači, ovo je bilo najcringy stvar na svijetu, ljudi stoje, gledaju, ne gledaju koji vrag gleda. Izgledali smo kao najveći kockari na svijetu. Ne treba me. To vodi stvar. Daj, ne treba mi ovo, ajde. Lijepo mahni ovo. Ček, ti što to? Pa ja sam mislio ovo. Ajde, možda. Ak baš hoću. Baš je brutalno. Baš si ovo. Ajde. Čekaj. Ovo je sve, ja mislim će doći ovdje. Evo je piše fan dobitak. Ima od 2 od 20.000, od 20 od 1200, od 200, 2000 od 100, 20.000 od 30 kuna. Ajmo mi jedno od 20.000. Ćemo se najboljem ovako, ja i Luciano ćemo, znači svako, znači ići ćemo uvijek, uzmemo jednu, otvori ono, otvorim ja, otvori Svena. Sad Svena nema jer se pere kosu, tako da ćemo... Kaj radiš sad? Sve imali ste dobitka, znači sve dobro, okej. Ti prvi. Ništa. Ja? 5 kuna. Okej. Dobro smo krenuli. 5 kuna. Dobro je. Ali ja mi zabio brže sa škarom. 10 kuna. Ozbiljno. 10 kuna. Pokažu kameru. Ne znam, ili vidite, ali da. Ne, evo, ovo kaj nije dobitno. Nemoj baciti na ništa, nego ovdje, da pokažemo koliko je smo dobili. Ništa. Ništa. Baci ovdje smeće. Okej. Kaj nam svaka će biti nešto... Svak će biti 5-10. Ja imam neki film da neće nijedna biti niti 100. Da, možda 50. Možda jedna 50 vjerujem. Ništa. Evo, ja sam već ništa dobio 3 puta za redom. Lik, ovo je užasno loše. Ja sam dobio! Što si dobio? 5 kuna. 5 kuna, volite kuna. Dobro, 2 kuna. Pazi samo da ne potrgate onaj. A ču, imam... Lik, davaj! Ništa, ozbiljno. 20 kuna, ček. Koji lik, stigao te u jednom šutu, 20 kuna, lik. I onda... Ovo je pras 5! Aj, napokon! 5 kuna, ljudi, 5... Čak nije ni 5 vlaga. 10 kuna! Ili je? Koliko sad kad ja nekada 100 će biti? Onda da provjeriš na 100. Ju se uvatilo. Evo ga, 10 kuna. Sve stigla sam 10 kuna. Isu se 50! Koji? 50 kuna! Ljudi, milioneri, 50 kuna. Čekaj. 30, 100 kuna! 50 kuna, 50 kuna ljudi, ajmo! Evo, 50. Vraćamo se. Stanje, evo ga, 10. Koliko dobio? 5 kuna! Jesi, pa 5. Ovdje stavi tamo. A stavi, stop, nema otvara, stop, moram čekaj. Daj. 5 kuna! Da, ali... Ubija, da mi sigurno sam dobio, ali zove tigerica.
Evo ga. 25. Snimo i 5. 5. Ja ne znam je se to snimi, ali dobro. 5 kuna! I kak smo mi ovo? Ali kak ti to otvaraš? Gle, meni su sve savršeno otvorene. Ja ne mogu ova donjati, mene za jedno. Da, meni isto. List! 5 kuna, a mislio sam da je 10. Kad ono kockavi to. 10 kuna. Fic ti non stop, ja ne, Ja nikad. ja ti nikad. Ništa. 20 kuna smo dobili. Ozbiljno? Je. Šta je ovo DVDST? Da li ništa, već 5. Ali ne možeš kako on dobro ovo radi. Koliko je? Evo ti kao mala poučna tema o klađenju za sve. Voli me noga već. Šta mi je 5 kuna ne dobio? Čekaj, kaj si sam... Piše, on je potrošio svojih 500 kuna da pokaže ljudima kako je ovo loše. Pa da, vidi. Pa da, nemojte to Da, kupovati. znači ovo... Ne da ne smijete ovo raditi jer ćete... 20 lipa. Da se lipa. Da lik. Slučajno lipa. 25 kuna! Ozbiljno? Ja. Nice. Nice, Murik. 5 kuna. Da se podružujemo i 25 kuna. Vidite koja lekcija, još smo uvijek u minusu. A ja osjećam. Ali ja sam mislio da nećemo ni za 100 ljudi. Znam se sad 20. I ovo su zadnje 3, znači... Već mi se plaće. Već mi se plaće. 3, 4. Ništa. Ništa. A da. A sad... Ovo je dobitak, ovo je gubitak. Da, na Marimu. Ok, sada ćemo, znači, trošak je bio 500 kuna, sad ćemo vidjeti koliki je dobitak. Znači, već sad znamo da smo u minusu, ali to smo i očekivali. Znači, ovo nije bio cilj da se mi obogatimo, ovo je bio cilj pokazati da ovo nije dobro. Znači, ako mi od 100 komada, pazite ovo, mi smo kupili 100 komada, znači šta je 100 komada, to je jako 100 komada, niti jedna nije bila od 100 kuna, a ovdje piše, Da ih ima. ovdje piše, znači 200 kuna ima ih 1100, znači 1100 ih ima po 200 kuna, mi smo uzeli 100 komada i nismo našli niti jednu, najveći dobitak nam je bio 50 kuna. I to jedna, a ima i 10 a ima i 10 000, 10 000 mi smo dobili samo jednu, znači jako loše. Na ovome se nikako ne može zaraditi. Ok, prva, 5, druga, 5, treća, 5, četvrta, 5, peta, 5, šesta, 10, sedma, 5, osma, 5, deveta, 5, deseta, 5, 11, 5, 12, 5, 12. Za sad smo u 65 kuna. 12, 13, 20. Dižemo se! 14, 5, 15, 10, 15, 5, 16, 10, 20. Koliko? 5, 5, 20. 165. 10, 200! 25 i 50. 275, nije tako. Propali. Dobili smo 275 kuna. Potrošili smo 500 kuna, dobili smo 285, znači dobitak je bio, ajmo reći, skoro po 50-50, znači nekih malo više od 50%, znači dobili smo nekih 56-57%, to nije dobro. Zgubili smo, znači, u gubitku smo 225 kuna. 225 kuna smo ljudi u minusu, ovo tu su dobitne sreće, a ovo sve su nedobitne. Znači, nedobitnih ima stvarno previše i da se nešto dobije previše teško. Rađe zaradite novac na neki normalan način, pošten način. 30.000 20, ako dobijemo kojim slučajem 20.000 lajkova, evo, radit ćemo... 25, pošto smo tu najviše 25. Dobili smo 225, smo u minus. Da, ako nabijemo kojim slučajem 270, 27. Kao minus, minus ne moramo pokrenuti. 27 i 5. Pokrivao lajkovima. Znači 27.500 lajkova i radimo sa 200 komada. Sad moramo ići jest neka peciva jer nemamo para više. Pekaru ide. Danas sam imao sa zadnji obrok. Uglavnom to je to. Hvala što ste pogledali ovaj video još jednom. Znači budite mi veseli, zdravi, sretni, budite jako pametni. Nemojte ovu glupost uzimati, nemojte raditi, nemojte kockat, nemojte ići u kockaonu. Nemojte biti ovisni. Nemojte biti ovisni, nemojte biti ko Ivan Šašek i to je to. I nemojte pušiti, taj bol. I nemojte pušiti, nemojte se ni drogirati. Ćao ljudi, bok.